Vi ste svi čuli u ponedeljak verovatno vest da me je predsednik Srbije predložio u predsedništvo Srpske napredne stranke. To je onako velika čast za mene i za grad Pirot, a to naravno znači da smo se mi pridružili pred ove izbore Srpskoj naprednoj stranci. Ja želim da kažem da sam ovu odluku doneo samostalno, ali ne sam. Sa mnogo prijatelja i sa mnogo ljudi sa kojima sam vršio vlast i radio u poslednjih desetak i više godina sam doneo ovu odluku. I mislim da je ova odluka u ovom trenutku najbolja za grad Pirot. Mi smo dobro radili i čini mi se da smo se dobro razvijali, ali mislim da Pirot zaslužuje i više i bolje i ova kopča sa republičkom vlašću u narednom periodu treba da ubrza razvoj grada Pirota. Ako vam kažem samo evo jedan podatak koji pokazuje kako se Pirot razvijao, a to je da smo mi negde 2010. godine imali prosečnu zaradu od 29.700 dinara u Pirotu, a da sada imamo 54 i više od toga 1000 dinara u 2019. godini, to je povećanje od 84%. Ja se nadam da će u narednih 4 godina Pirot još brže da se razvije i još više da napreduje i da ima još veću prosečnu zaradu uz mnoge infrastrukturalne projekte koje očekujemo. Ovom prilikom takođe pozivam sve pristalice i koalicije za Pirot i Srpske napredne stranke da daju svoj glas na lokalnim i parlamentarnim izborima Srpskoj naprednoj stranci. Očekujem ubedljivu pobedu i očekujem jednu stabilnu većinu i normalno funkcionisanje u periodu 2020-2024. godine. Zahvaljujem se svim dosadašnjim saradnicima, pošto je ovo već prilika da se zahvalimo ljudima jer ide novi ciklus izbora i kažem, nadam se da će Pirot da se razvija ne kao do sada, nego još brže i bolje.